Kad će životna pesma? Kad će životna pesma? Brate, kad će životna pesma? Stani, brate, stani. Ajde, ja probamo nešto malo drugačije. Šta mislite o tome, a? Pozdrav ljudi svima, kako ste, šta ima? Kao prvo, želim da vam se izvinim jer me nije bilo dugo stvarno na YouTube-u. A kao drugo, želim da vam se izvinim zbog ovih rumunskih brčića. Znači, ozbiljno sam uzdrmao mesto Baki Prasetu na listi najseksipilnijih rumunskih brčića na balkanskoj YouTube sceni. I po tri, želim da se izvinim zbog ove sranje rasvete, izgledam kao prljavi sidaš, ali šta da radimo, tako je kako je. E sada, da pređemo na stvar, meni je iskreno dosadilo da ja više, to jest da jedino ja učestvujem u svojim klipovima i mislim da je došlo vreme da sarađujemo. Zbog toga uvodim novi serijal na kanal, to jest vidjet ćemo da li će biti serijal, probat ćemo, ovo će biti više kao neki eksperiment, ako se dobro pokaže nastavit ćemo sa tim serijalom. U pitanju je pesma za koju ćete vi napisati tekst, znači samo vi, ja neću taći ni jednu reč, neću ništa izmeniti, vi ćete biti ti koji će biti tvorac tog teksta. Što znači, vi ćete napisati tekst koji ćete poslati na adresu koja će se nalaziti u opisu ovog klipa. Nakon toga, ja ću iščitati sve vaše tekstove i onaj koji bude najbolji će se naći u pesmi koju ću ja snimiti, što znači vaš tekst, moj glas, naša pesma. Tekstove ćete mi slati do određenog datuma, a taj datum je 15. decembar. Nakon toga, u jednom od klipova ja ću pročitati sve tekstove, da, sve tekstove, i onda ćemo odlučiti koji je to tekst najbolji i koji je to tekst koji treba da ide u našu pesmu. Tema pesme će biti YouTube i YouTube scena, tako da ne znam šta čekate, ajde bre, olovke u ruke, idemo da iscepamo tekst i da napravimo najjaču pesmu, da pokažemo ko je najglavatija porodica na Balkanu i ko ima najbolje pesme. I to je to ljudi, ajde bre navalite, a pišite više taj tekst, da pokažemo bakine instituciji, da možemo bolje od njih da sastavimo pesmu i da pokažemo da imamo seksipilnije rumunske brčiće od njih. To je to ljudi. Vidimo se. Živi, zdravi bili. Paf!